Život u svetu je nesumnjivo težak. Kako da živimo pravoslavno i ne izgubimo mir, posebno kada su u pitanju svakodnevne životne teškoće? Kao što sam već rekao, ne treba da trčimo za karijerom, za novcem, za sladošću ovoga sveta. Ne, treba da se okrenemo porodici, treba da se okrenemo bližnjima i da ukočimo, da stanemo, da razmislimo šta ćemo i kakav ćemo odgovor dati na strašnom sudu Hristovu. Jednostavno, treba da se ne brinemo šta će nam doneti za 10 godina, šta će nam biti za 10 godina. Da ne punimo žitnice svoje pa ne govorimo jedi dušo, piji, veseli se, a onda dođe žalac pa odnese dušu. I šta ćemo onda da radimo? Vidite, u tome je stvar. Treba da se prepustimo volji Božjoj, da živimo po 10 Božjih zapovesti starozavetnih i po 2 novozavetne zapovesti. Da živimo takvim životom bogugodnim. I onda će nam sve biti lako. Naravno, tu će dolaziti iskušenje uvek ima. Ali Gospod ne dopušta iskušenja na svoj narod da bi skrenuo čoveka s puta, nego da bi ga povratio, da bi ga vratio. Svi mi nosimo neki svoj krst. I taj krst, kada nosimo, ne smemo da ga skraćujemo. Sad ćemo uzeti malo sekiricu, pa ćemo s ove strane stesati ili s druge strane, da bude lakše. I onda od velikog, teškog krsta koji smo dobili, dođemo do ovakvog malog. I dođe vreme, Gospod nas pozove. Šta ćemo onda da kažemo? Jes, Gospode, dao si mi velik krst, ja ga malo olabavih i evo, toliki je sad. Dobro. A što najveliki koji sam ti dao nisi usavršio? Što ga nisi lepo poneo? Što nisi brige ovoga sveta sklonio, pa bi ga ja preuzeo? Pa bi ti bio lakše. Što se nisi kajao za svoje grehe, nego si ih po tepih gurao? Metaforički govorim, naravno. Vidite, u tome je stvar. Treba da živimo bogougodnim životom.